Nije okolena, zabluz bradura, vratio se, sam žuk se oče kaže mirio se, vratio u igru, nije okoliki za izjenačenje, Edensonu. Večeras je finale MTS 3-ball turnira u basketu 3x3 na Aquaparku. Proteklo je, vidimo, veoma interesantno, evo da čujemo neke detalje kako je to proteklo ova dva dana. Tako je, imali smo čast da u našem gradu bude završnica MTS 3x3 turnira. Učestvovalo je 17 ekipa iz cele Srbije, najboljih ekipa MTS Karavana. Bilo je i dve ekipa iz Rusije čak, tako da je bila čast biti domaćin tako jakom turniru. Bila je izuzetno dobra posećenost, publika je strasno navijala i na kraju pobednik koji je obezbedio kartu za Challenger u Beogradu je ekipa Soko Banje.